uzmi sve što ti život pruža, danas si cvet, a sutra si uvela ruža. I zato mi idemo do Niša avionom. Piše po redu letenja da je 45 minuta. Ne, 55 minuta da letimo. Možda uspori iznad Velike Plane. Ma možda ide preko Valjeva. Šta kaže? Niš, ajde danas. Evo. A možda, nisu ga još otvorili. Dovoljno. Mi smo savjesni putnici, viš kad smo stigli, brate, leti u 500. 17 stepeni, oblačno ide. Pa ajmo negde na kafi. Ajde. Pa letimo za Niš. Sad vremena pre poletanjem. I tu otvoren, ništa nemamo, tu odemo. Sve idemo van zemlje. Znači samo kroz ova vrata pa, nismo. Imamo pregled unutra, sve normalno odradimo, pa onda kroz hodnik i ovamo, op. I tamo u autobusu, onda smo ovdje na poziciju, u avioni do Niša. No. Super, hvala. Ti, ili tako? E, dobro. A možemo da se izmerimo vaga, evo, nadi. Probaj. Pa nije za ljude, bre. Je, možeš budi ljudi. Ma, da sam presno da jedem hleb. Ozbiljno? Da. Kada? Pa sad jedem ove. Od kada pa, si? Pa od juče. Čekaj, pa si. Da, izvadi novčanik, mnogo je teže. Imam USB u novčaniku i ključeve, to sve vagi. Pa skini se, brate, u čega, bro? Neću. Odbit ću kilo i po na patike. Pa kilo na garderobu, ja. Znate, više. Duco, 90, ovo, ali ovo je u garderobi. Pa znači 89. 88, brate, ovaj duks. Šta, misliš da je duks 2 kilo? Ja mislim duks i patike sigurno kilo i 7. Ajde ja da se izmerim. Je li ja smeo ovdje da je to? Pa viš da je vaga. Gde ću ja da se merim, gde da ja merim prtljak? Koliko sme, 8 kilo? Da. Daj da izmerim prije. Evo moje. 2 kilo. Dobro. A tvoja, ako tebe oprema za snimu. Dobro, ali... 5 kila. Prolazila. Koliko? Pa imam pola kile manje nego ti. Pritom si u treningu. 89. I još se baviš sportom. Da. Da, vidiš kako će da budi. Da će tu da digru. Pa parking, ali novi. Ovdje za inostranstvo. Uj, ovdje su ga zabudžili, a? Sedemo ovdje. Ili da idemo odmah nasad, a? Ili hoćeš da se... Ajmo dole. Šta ćemo? Ajmo dole. Tako ti ja moj dule ceo dan gore dole. I putao ćemo ATR-om. Da. Ju, alo. Dobar dan, dobrodošli. Dame i gospodo, u ime svih članova posade i naše kompanije Air Srbije, želimo vam toplu dobrodošlicu. Dobar dan, dragi putnici, govori je prvi oficir, u ime članova posade želim vam dobrodošlicu u ATR 72 Air Srbije na letu za Niš. Let će trajati 45 minuta i letit ćemo na visini od 5000 metara. Očekuje nas miran let uz mogućnost povremene turbulencije. Za više informacije javit ćemo se tokom leta. Zahvaljujem se na pažnji. 15 putnika. 50,000 feet. I posao. Ne imaš za povraćenike? Ima. Ima, ja nadam se da neće biti potrebno. Vratite instrukcije posade. Pa razmišljamo o dva, ali jesu ovo mali zaječarci? Ne znam. Verovatno. Mali su. Dva i kikiriki, a? Da. To da uzmem. Znači tu dobiješ u stvari kikiriki besplatno, a pivo je pivo od 420 i 420 814. Da smo krenuli ovima, sad bi bili negde oko Bubanj potoka. A pitanje kad bi mi krenuli? A pitanje je gužva, ne, ali kao da smo krenuli u pet. Odavde mu računamo da smo krenuli. Evo. Sad lepi. Tako vozi, ja. Evo ga, vozio smo ti gore. Već 11 minuta. 11 minuta. Kako ti, ono, sve je super, bombon. Si zadovoljno? Pre zadovoljno sam. Nagario ga je lepo. Once again, this is your captain speaking. We're just about to commence our descent. Arrival time at Niš Airport will be 5 minutes past 6 o'clock p.m. local time. Weather on arrival expected to be cloudy,
with a light to moderate rain and a ground temperature of 15 degrees Celsius. On behalf of the crew, I would like to thank you for choosing to fly with Air Serbia. Thank you for your attention, enjoy the rest of your flight and have a nice day. Pa recim za ovo, brate, da smo provali. Provali smo grešku, ja mislim da je greška. Nemoguće da je udaljenost od Niša do Beograda 124 km, čak i ako je pravolinijski. Znači to da isprave, ovi se jesu. Znači ide duplo kraće. A ova je vidiš četvrlo. Ali on kruži, je li zato ili što? Danas je kružio zbog kiša. A zbog kiša? Pa smo otišli Niš preko tvrđave i sve. Niš Beograd su 2000, da? 2200. Sa sedištima 2300. Autobus je to. 2200 Niš Beograd. A Beograd Niš skuplja. Zato što je Beograd veći aerodrom. Veći aerodrom. 15. prosek. Ide i posada njihova vrlo često, pa nas bude 20. Super. A koliko često vi letite? Pa ovo mi jedno peti put. Ozbiljno. Da. Prvi let sam odmah išla za Beograd. E sad, zavisno od love, nekad se vratim autobusom, a sad... Evo, išla sam po prijateljicu iz Kanade, a jutro si išla vozom Soko i vratim. A meni su čekirali ove kofere, Toronto, ovaj Amsterdam, a, Beograd, Niš. Što je vrlo bitno da molim lepo. Da. Bizarno na njegu. Znači, to je stvari linije Amsterdam. Molim? To je stvari linije Amsterdam. Amsterdam. Toronto Niš. A Toronto Niš. Toronto Niš. Doviđenja, hvala, prijatno. Doviđenja. Letim da bi se osetila živom. Posle ove korone, ili pošto je još uvek korona, naravno, da se osetim da živim. I čekajte, iz Niša je brže do Beograda, je li tako? 22 minuta do pola sata. A danas smo malo duže leteli. Zato što ATR. Da. Čekajte, šta kažete, neki vozak ste išli jutro? Soko. Išli ste? Pa nego. I? Hoćemo i mi da radimo. Kaže tip, piše pa na displeju 200. Kaže, mi smo se zakucali, šta ti reko to znači? A nije ga prikovalo za sedište, a 200 ide. A očekivao je da će da ga... Očekivao je da će da nas... Aj, a... Koliko putuje od Beograda do... 37 minuta. Jer gore za Novi Sad. A vidiš, šta si poneo to u kesi, a? A znam šta je u kesi. Nije valjda, još je vruće, a? Znaš šta se radi kad se ide vozi. Jaaa. Fino, ovo je lepša stanica od ove Prokopa. Pa ja volim nadzemne, generalno. Tamo i više ne idemo, toliko puta smo bili tamo, tamo se ništa ne meni. Gde si uzao pile? Ovo, na zemu se. 820 kinti. Ovo nije naš. Intercity voz 548 iz Beograd centra za Novi Sad dolazi na treći kolosek.
To je naš Sokol. Evo ti pila onda. Treba mu 32 minuta do Novog Sada, možemo da iscrpamo. Dobro, ali bez hleba onda, bez, nešto brzinski, ja nisam, ja ništa, nisam poneo ništa. Evo. Nije razvio punu brzinu od Prokopa. Evo za bajseve. Gde? Pa vrata da ona prestane. Evo, ovdje će Vago restoran. Jao, vidi, ima Stočić, Dule. Koja smo sedišta? Četiri, jesmo vidi. 25 i 25. Da, da. Odma karte. Vi kako mi smo gore. Dobre, život. Mi smo ovdje s vama. Dobar dan. Ja vam ne smet, ako mi cepnemo jedno pile ovdje. Ne. Mislim, dobro došli ste da nisu... Ne, tako. Ne smemo. Nije putovanje vozom bez pileta, nije to to. Nisku uspjeti ga popriti. Pa, ili nećemo uspjeti? Ma, sve će to da se iskiti. Da li si možda za jedan batak? Nisi. Možeš, bre, slobodno. Slobodno. Ti si gladna, što si gladna? Može, a? Da, može. Ja, vrno. Evo, izgleda. Znači, nema ručka. Prije. Šapke, hoćeš ti drugi batak? Ne, uzmi ti batak. Može batak. E, hoćeš ti... Neću, pa. Uzmi krilce. Neću, aš trtice. Dobro je, još je vruće, a? To je to. Ispeglat ćemo mi ovo pile do Sremskih kamova. Do Zemun polja. Idete u Novi Sad ovako da... Ne, mi smo iz Novog Sada. A došli ste u Beograd? Jeste, da. Onako ili? Onako. I? Kako vam je u vozu? Super? Pa da. Došli smo pre škole, pa sad ide u školu. Bravo. Da. A belo meso, to ti je najsulje, meni je to. Ma da je sočno ovo pile, a? On nije doručku ujutru. Spremao se za pile. Uzmi ti još, uzmi belog mesa. Uzmi belog mesa, slobodno. Slobodno. Da, pojedi, prvo pojedi, pa ćeš onda. Koji si razred? Treći. Treći. Karte. Karte, a? Pokritile, pokritile. Ma nemam ti to. Pa valjda, nije valjda problem da se pojede pilo. Evo, za nas dvojicu. Viš da reč nije rekla za pilo. Ajde, skide. Duže se pomozi nam, jer ne, ovo mora da se pojede do Novog Sada. Znači, dve karte su nas povratne izašle 1200 dinara. Ali zato što je sad je promotivno. I pile je 800. Gde mu je prva stanica? Prokop. Nema. Nema. Stanica sledeća, Novi Sad. Znači, nestaje nigde? No. Samo Novi Beograd. Samo Prokop, Novi Beograd i Novi Sad. Vidi ti to, bre. Ma, idi, bre, sve. Ajde, tata. Ajde, da tata, napadaj ti stvar. Nemoj da zezaš, ovo tek je bukvalno je spijace, ono, još je toplo. Tato, ono, pošto ima pravi čas, da kada ne kontrolni iz matematike, ovo je taman. Ovo ti je boost za kontrol. Još ti, ovo za moždane vijuge. Nego šta? No, dobro pile. Super. A to ne, to jedeš, ono? Pa sve. To je kolesterol, kada. Znam, zato sam pre toga jeo belo. Cepaj. Cepaj, bre. Samo štrpaj. Slobodno, da. Želite nešto da poručite? E, mi hoćemo da popijemo nešto. Može se. Ajde. Koji hoćeš? Koji hoćeš? Čekaj. Čekaj da vidimo. Fuse, Next Orange, Next Jabuka, Coca-Cola, Fanta. Imaš naranđe negazirano neko? Imamo cedilitru naranđe. Može. I tu... Može to. Ajde, tata. Neće. Ma, ajde, bre, šta si se stisao da neće. Može i meni cedilitra. Od naranđa isto se stavlja. Može. Znači jedno pivo i dve cedevite. Da, bolje ovo sponite. Mi ćemo sve ovo da počistimo, je ovo važno. Ajde, ma. Ajde, ajde, čepar, čepar. Ajde, ajde ti ča, vi ću pomogati sad. A nećeš pilicu? A ne mogu, bre, pojel, najel sam se belog mesa. Može da se pojede pilo.
To je na 15. minutu. Kulturiška. Znači šta, u 15. minutu smo... Pre Beške. Ja vidim uopšte kao z Beške. Evo, kao što smo Beške. Jesmo, a? Upravo. Znači, pre Beške pile može da se... Do duše manje pile. I imali smo pomoć. Imali smo pomoć, da, što se kaže, hiručno. We kindly ask passengers to prepare to exit. Serbia Voz wishes you a pleasant stay. Evo, ne idemo ni 29 minuta. Jesi popio? Ne, ima. Hoćeš ti malo? Ne mogu. Ja mislim, reksiraj to da mači. Da razvališ na tom kontrolu. Da. Da dobiješ peticu. I to čisti. Dobili smo oče 31 minuta. Kačno će dva pile. Hvala na društvu. Je, hvala vam na piletu. Nema na čemu. Viš, ovdje imaš ugaon. Da. Ugaon i ovdje... Da odmoriš. Čas pola sata. Ne znam šta se dešava, na primjer, ako ne izađeš na vreme. Jer ono odmah kreće. Ovaj kreće i nazad. Ili ono odmara. Ne znam. Puna stanica, bre, ljudi. I ovu stanicu. To ćeš da bazi. Pa dobro, šta? Šta kažete, kakve su ocene? Je li to to, a? Očarani. Super. Koliko ste tu u Novom Sadu? Molim, dva sata. Dva sata? Dva i pol. Odlično. Dva i pol. Ako stignemo na voć. Ćao. Ćao, majstore. Koliko možda razvije? E, svaka čast, lepo si nas vozio. 240. 240. A koliko je prosječna sada prilike? Pa 200 smo išli najviše. Da. Sada? Da, da. 200, 160, 120, 100. A čekaj, koliko ima ovih vozova? Ti odmah sad voziš nazad, da? Da, da, da. Ideš tamo napred i sediš? Da, da, da. Imamo tri garniture. A šta ti ovo trubi, kod telefone? Pa odjavio sam se sa mreže. Pitaju se gde sam. A mušica ima, hvala Bogu, a? Šta je to posebno nešto imaju? Posebno. Ima i klopice, bro. Krana za ljubimca. Respekt. A za ljubimce i verovatno ima ovaj da nam upaš točka. Jel ima? Isto ima voda. Ima vibrenca. Ima da se sedne. Tu da ubace pun. Isto. To je isto samo za ljubimce. Imao je onaj hrana. Ne mogu na povratku pile, još jedno. Ne mogu ni ja. E, gde ćemo? Gde je? Da. Mi smo ti sad opalili jedno pile u vozu. A jeste, a mi smo kiflice, brate. Pa neiskusno. Pa njegove kiflice, on drži kiflice, brate. Če probaš kiflice? Ajde, samo po jednu, nećemo samo po jednu, pojeli smo pile. Ne, inako ćemo da ih vodimo. Mi smo pile pojeli celo pečenje. Majke mi uzmanili. Da, za 15 minuta je otišao. Pitali smo mu da vodi. Tamo oko tunela. Koliko smo trebali i mi to dobro. Ovo je sa viršlom. Čekaj, daj nam po jednu. Jedno, brate, ajde, brate, deca vole. Ajde, idemo, mi ćemo da ih vodimo na ručku. Čekaj, a ti si kiflica, kiflica, a? Da, ma bu najbolji kiflica u granu. Vidi kako se ti vidite da snimi. Ma bu. Ma bu. Evo sa sirom, brate. E, ovdje jednu sa sirom. Evo ti ovo, bre, deca. Samo jednu. Ovu što su meko. Jednu sam uvijel, pile smo jedan. A probi sa sirom. E, dobro si. Ajde, daj sa sirom. Odlično su. A imam 45 prsta. Ozim. A nisi ponao pileti. A volim da razgledam. U voz nisi ponao pileti. Bolje voz nego on ima. Bolje, bolje. Definitivno bolje. Ima se vremena i za pile i za pivo. I služe piće u vozu, avionu ne služe. Jeftinija je kasno.